Gospođa Adela je sa suprugom provela određeno vreme u inostranstvu, a povratak u Srbiju nije značio i povratak u Beograd. Želili su da život nastave u seoskom, ali skladnom ambijentu u blizini nekog većeg grada. Slučaj je hteo da tako nešto nađu u selu Beloševac nadomak Valjeva. Privukla ih je skladna i funkcionalna kuća na dobrom mestu sa solidnim placem kao i prelep pogled na selo i Valjevo. Već prve godine bilo je jasno da pored svih poslova oko kuće i placa ostaje vremena za još nešto. Ja volim da kuvam, ali volim da kuvam za prijatelje, da ugostim prijatelje i to. Ali ovo je krenulo pet onako, iz neke verovatno ljubavi prema kuvanju i onda pravljenju nečega za prijatelje kao poklon. I onda je to evo sasvim slučajno preraslo u nešto sa čim sam počela da se bavim. Za samo dve godine naša sagovornica je došla na brojne ideje koje je isprobala i tako stigla do vrlo specifičnih receptura koje ne proizvodi baš svako domaćinstvo u programu zimnice. Prvo sam počela da pravim pekmez od šljiva, bez šećera, na onaj starinski način iz ranija, znači izvodi se samo košpica, to valjda zovu cepkane šljive, ja mislim. Tako je to krenulo, onda je krenulo sa ajvarom, a onda sam počela da pravim recimo kupine sa tucanim šarenim biberom kuvane u crnom vinu, pa kupine sa viskijem, pošto jedna moja prijateljica to voli, pa onda džem od malina, pa domaće jabukovo sirće, pošto imam jako puno jabuka koje nisu prskane. A onda mi je stvarno bilo žao da ih bacam, pa sam onda počela pravim jabukovo sirće. Pa onda pravim još neke marmelade od luka sa karameliziranim lukom, sa jabukama. Eto tako. Malo po malo i došlo je dotle da se to stvarno postaje malo ozbiljno. Nažalost, pravljenje zimnice je nedavno okončano, pa samu proizvodnju nismo mogli da snimimo, ali smo snimili ambijent u kom nastaju sve one tegle i flaše koje nose etiketu Rapsodija ukusa. Možemo samo da zamislimo šta se sve ovde dešavalo u prethodnih nekoliko meseci. Od onog momenta kad krenu, u stvari to bobičasto voće, kad krene jagode, maline, kupine i sve ostalo, ta to počinje. I evo, sad sam pre 7 dana završila, u stvari, poslednju turu ajvara. I ja da čekam da se malo odmorim, da vam iskreno kažem, ali sad počinju poljski radovi, videli ste da imam rasadnik lešnika. Znači, to sad dolazi na red, onda dolazi na red da se loza i celu, u stvari, manje spremi za zimu. Tako da, nisam se stvarno nadala svemu u tome, ali uživam u tome. Nikad nije dosadno, uvek je zabavno, uvek se nešto novo radi. Gomila toga se nauči. Što ja kažem, ja sam 2 minuta u selu, ali se jako, jako puno nauči. Jednostavno je lepo kad zasadite nešto i gledate kako to raste, zahvaljujući vama, vašoj brizi i svemu ostalom. Radu, normalno, prvenstveno radu. Manifestacija u Koceljevi bila je prva gde se Adela javno pojavila sa svojim proizvodima i to je za nju bilo nezaboravno iskustvo. Tim pre jer dolaze i proizvođači iz cele Srbije sa raznim idejama, pa se moglo što toga novog videti, probati i naučiti. Učešće na festivalu Zimnice u Koceljevi je isto sasvim slučajno došlo po nagovoru opet prijateljica, tako da sam se u poslednjem momentu prijavila i dobila tezgu. I onda sam u stvari sve to što sam spremila za prijatelje odnela tamo jer nisam imala dovoljno normalno, tako da sam posle toga morala ponovo njima da pravim. Ali moram vam priznati da sam jako, jako prijatno iznenađena sa Koceljevom, kako je to organizovano. Fenomenalno, ali stvarno je fenomenalno organizovano i to je u stvari prvi neki festival zimnice ili uopšte sajam gde se izlaže hrana. Da sam ja učestvovala i nisam znala šta me čeka, nisam ništa ni očekivala, ali kažem, stvarno je jako, jako lepo i zašto da ne, sledeće godine bi opet voljela da idem tamo. Sledeće godine je više nego izvesno da će se količinu dvostručiti, ali osim zanatske proizvodnje za prijatelje i rođake, naravno sad obavezno i sajm u Koceljevi. Naša sagovornica nema nameru da radi bilo šta što bi ulazilo u okvir industrijske proizvodnje i ponude za neko šire tržište. Više idem na tu neku domaću varijantu zato što ja to sve što pravim, pravim na neki starinski način. Znači, rekla sam šljive, pekmez od šljive, znači pravljene u raniji. Paprike se peku na pekaču, na drva, sve ostalo se kuva na Smederevcu, znači opet sa drvima. Znači, taj neki stari ukus, starinski način u stvari kuvanja. Sad ja to kad bih htela da pravim na veliko ili da idem na neke markete ili na nešto, prvo što verovatno ne bih mogla to tako da radim, jer bi mi trebalo jako puno radne snage i jako puno vremena da to napravim. Tako da, ovako, polako.
za prijatelje i tu i tamo malo za prodaju. Iako nam Adela kaže da nema nameru više da se širi, sve nam se čini da će u budućnosti ovde biti i specijaliteta od lešnika, grožđa ili zašto ne i vina, ali o tom potom.